Imamo mi još jednog gosta danas. Ali sam barem odgovorio. Da, dobrodošli kolega. Bravo, izvoli, sedi kod Radeta. Ja ću sve više i više postaju u kolege. To znači da bi ti i ja trebala na glumice. U glumice ili u Anđela, to je to da probamo. Pa to mi više tu vodu. Ne, nego zašto sam je našao iza sebe. Samo je sklon. Samo je sklon. Ispredno, tako je, bravo. Gospodine, čuli smo o vama neke stvari. Sad, ajde da porazgovaramo malo prvo o projektu o kojem se radi. Ti više malo nešto kažeš. Ja da pričam. Tako je. Seo si tu pored Radeta, Radeta će ti dozvoliti. On se strašno pije. Znači, gasio ga upravo. Sve u redu. Mladoženje ili gost? Novi TV format. Ovako. Ljubav je samo ljubav, to jedino možemo da kažemo. Pravili smo jednu lepu priču, rasli smo kao ekipa iz emisije u emisiju i to mi je drago da nekako malo pre Žarko nije pomenuo. Žarko je isto ušao, ovo je njemu isto prvi put da radi nešto ovako i onda smo nekako gradirali. Imamo divne takmičare, to šta su oni nama predlagali kao prosidbe, to tek treba, zato kažem gledajte i prijavite se. Je li zanimljiv? Vidi, ja sam u par epizoda mislio da me par kandidata onako dosta zveza kad mi pomene šta želi, kako želi, na koji način da zapravo svoju lepšu polovinu. I onda rekao, dobro, e sad imamo taj drugi problem. Mi pružamo zabavu, pružamo ljubav, ali što sam pričao sa Žarkom, imali smo mnogo težak problem jer mi neko možemo da upropastimo ceo plan. I nečiju ljubav da jednostavno da sve padne u vodu. To je nezgodno bi to baš bilo da upropaste, to je nezgodno su to priče. Ali vi, oni bi ispali, a da na primjer mlad, buduća mlada primeti da je naš, da smo da je skrivena kamera, sve pada u vodu. Da, i onda bismo srušili njegov san možda, ali eto, lepa informacija je da su se za vreme ovog snimanja čak 4 trudnoće desile. Wow, eto, to je ono što mogu da otkrijem. Bravo, bravo, i bravo. Zato mi je drago što sam deo ovog projekta, jer stvarno radimo jednu lepu priču, jednu novu priču i mislim da će se gledalcima svidjeti i da će pratiti. Da, ovo nema kod nas. Nema, tek sad. Nema. Ovo je prvi put. I stvarno fenomenalan format, ali isto, malo te uvati neki moment od toga, ne. Ma kako ne, uvek te preseca, to veruj mi, ja kad sam se udavala nisam bila 100% sigurna da li ću vas mi reći da, kad se završilo meni ovako pao kamen, sa srcom, majke mi. Ne, nemam nikakve komentar. Ništa, Rade ne priča, sad otuljenje. Rade poznaje mog muža, pa moja možda ide malo me usmiješu. Da, zato mi je začinu što je rekla, da, šalim se. Sali. Tišina, Rade. Čuti, ne uzimaj mi 3 minuta. Anđel, imam najboljeg muža na svijetu, evo da ti kažem. Ne, ja stojim iza toga, ume da bude malo prek, ali to je dobro za djete. Ne, on je drugo. Mi si izvinjava. Tuli ste ih samo ako možete. U par tih situacija smo onako poprilično bili uplašeni. Da ona ne kaže ne. Jer je toliko bilo riskantnih prosidbi da čak i kad kaže u toku te skrivene kamere, ja dođem kod Žarka iza, kao, ona će primeti. Ona primeti, pada nam u vodu sve. Žarko, neće, veruj mi, ne znaš kako je ona u tom šoku, ona ne primeti kamere. Znači, ovdje se ima kamere. Normalne veličine kamere. A gdje stavite kamere? Ne, kamerman stoji. Kad se desi sam čin prosidbe, kamerman izlazi i snima reakciju devojke. Znači, ona samo vidi onaj prde. Čekaj, on je tu na pola metra i ona ne vidi ništa, ona ne zna gde je, pa da. Jer su toliko kreativne prosidbe. Gde smo imali situaciju da je kandidat bio, pa evo, aj, ne smem da otkrivam puno, ali kandidat je jedan pristao da bude u životnoj opasnosti i da bi uspela prositi. Najče, znači ima ekstremnih uvrata. Ima jako ekstremnih, tako da. Ima svega. O, a koliko je do sad snimljeno epizoda, koliko će tu biti svega? Za sada smo snimili 15 epizoda. Svaka čast. Tako je, a mislim 25 epizoda bi trebalo. Jel se ide svuda po Srbiji? Da, išto bili smo do Niša, pa ćemo Niš, vjerovatno i da, Niš. Desi familija. Desetoro iz Niša. Biće šir oko. Imali smo 2 kandidata iz Niša. Predobro. Da, imali smo Zrenjanin, imali smo Pančevo, dobro, Beograd naravno i mislim ću imati Medveđe čak. A kad pričamo o starosti, parova tih, kako se kreće to? Ili ima starijih, mlađih? Od 27 do 58, 59, mislim. To su vam prave godine, da vam kažem. Pre 27. stvarno ne treba. Tako će Anđela Šarjeva. Ali imali smo jednu situaciju gdje čovjek ponovo zaprosio svoju bivšu suprugu. E, te stvari se nekako događaju. To je u Americi inače kao standard. Jeste kao standardna priča, da su remarried ta priča, da. Yeah. A reci mi, kako si se snašao u ulozi, pošto si glumac? Imam tremu. Ko zna, zna, a kao voditelj? Imam tremu. Imaš tremu? Videću, ne znam, šok je još uvek, ovo je prvi neki moj veliki projekat. Imam jako veliku tremu, toliko smo dali energije u sve ovo.
Slušao sam Žarka, trudio sam se da budem to što jesam, da budem spontan, volim ljude, volim ovu zemlju, volim da širim ljubav, volim da širim pozitivu. Tu smo se Žarko i ja onako baš i pronašli da zajedno tu energiju usmerimo na lepe stvari. Tako da imam jako veliku tremu, nadam se da će publika da prihvati ovaj format jer se stvarno radi o ljubavi i drago mi je da je ovaj format došao baš sad. Za vreme ove korone. Jer nam svima treba malo te ljubavi. Treba ljubavi, ljudi su zaboravili na to. Tako da je pravo osveženje i velika stvar to što radite. I čini mi se da je kreativno, da je ljubavno, da je zabavno. Tako da jedno čekamo. A kada to kreće sa emitovanjem? To kreće u petak, 22 časa na televiziji. Petak, dan za metak, 22 časa. Budite kod kući i gledajte. I vi ćete gledati televiziju Pink, to sam sigurna, ali kao sad imate još jedan razlog više da dobro pogledate o čemu se radi. A kako još će raditi ovako nešto što plijeni i dušu i raditi? Zahtevno. Da. Zahtevno. Zbog toga što, evo, na primjer, od prve emisije, to će se vjerojatno možda i vidjeti, od prve emisije... Kad nisam čula ovu stvar, izvini. Malo pa kobec. Od prve emisije imao sam nekako tremu. Kad sam se prvi put sreo, aha, okej, okay, ja sam sad kao voditelj, šta trebam da radim s ovim kandidatom? Šta trebam da, kako se ponašam? Iz epizode u epizodu sam se opuštao, shvatio da radim jako lepu stvar. Pronašao se u tome i tako, na primjer, evo i dan danas se čujem sa kandidatima, sa mladoženjama, čujemo se, družimo se i brat njihova... Brat moj, oženi me, brat moj! Tako je, pa evo, baš se desilo, na primjer, dete od jednog, eto, mladoženje mi je poslalo sliku sa svadbe, napisala kad porastem, voda bi da budem ti. Kao, liči na tebe. Malo previše liči na tebe. Rade, zašto si upropastio ovo? Molim te, Marinu, dari ga. Molim te, Marinu, dari ga. Ovo je jače njega. Mislim da je to krenuo, on je pokušao da zuste, a to je izašlo. Ne, jače njega, on samo mi kaže. A ne, daš da je to standardna fora na tim balovima. Balovima, Bože. Svadbama. Režija, izvinite, mi ćemo nastaviti priču o ovom projektu, ali samo ako možete da pripremite, ko ti trese trešnicu? Radić Osić. Da vidimo. Dok to vi premajte, ne bi bilo, smo ti isključili, vidim da ti je već malo kao... Ne, nego sam... Zašto si upropastio mu menadžer dijete, njemu reklo da kad poraste bi da bude kao on. Znaš kako je to trebalo? Pritom, ona iz Podgorice, ja sam iz Pazara, sličan je mentalitet, nama to znači, znači razumem. Ne, da, i što kažeš, Žari, ja ni nemam dete još uvijek, pa ne mogu da shvatim, ali imam psa i mogu da shvatim u tom smislu šta znači ljubav prema nekom biću koji je nezaštićen. Ko ti trese trešnicu, pa se vraćamo nazad. Neki drugi osjećaj, skoro onda krećemo ti prijaviti u emisiju. Majke mi ima tajno, te koji trese trešnicu. Šta će se desi? Majke mi rođene. Uživam to. E, braco, raši! Zato što je debel molite. E, čekaj da zaustavimo ovde, brate. Gledaj, ovde sam. Gledaj kakav pozicija, brate. Jesam ti lep? Izuzetan. Pa znam. Vede kako sam izrašao. Replay, stop, replay, stop. Brate, usporeno vreme i opet je nešto. Evo nas. Vratili smo se, ozbilji se sad. Imam jednu ideju za vas, trebali bi da ga zovete, ako neko kaže ne, vi bi njega trebali da zovete da bača fore. Ili da ubedi da kaže da. Da bača. Može i to. Ona što je poverovala da je pogrešila i rekla bi da. Može i to. Bukvalno, ali bolje je ovo, znaš, kao ona kaže, ne, mi plaću iza, radim pada ovako. Kao dobar dan. I niko ne zna šta će se desiti. Ne, kao, evo, ovo dete liči na Štićija. I svi kao, a ne, ipak da. E, to nam treba. Znaš kao, to nam treba. Ne, samo još malo da porazgovaramo o ovom projektu pa ćemo se na trešnicu. Ne, Anđela, samo niste ga pitali, zato sam se možda malo uskovitlao. Je li neko rekao ne, to me samo zanima, mene je privatno. A ne možeš sad spoilere da daje koje... Ima veze, ima veze. Da nije logično pa... Ima veze, reći ću. Reći da se... Evo, odmah da znaš, nama se ne dešava ne. Toliko ću ti reći, nadam se da sam ti odgovorio. Ako ova krene, ne, kamera u glavu. I prva prosim da kaže ne, znaš ga. Vjerovatno radi neke dramatičnosti, a morala je neka da bude drama queen pa da kaže ovako si me zaprosio, jel? Jeste, a to posle, pristala da ne pravi scenu, mislim, i posle kao udaranka. Mi znamo kakve su žene, mislim. Pa jesi, nije lako sa ženama. E, stvarno, uči iskustvo koje ti se desilo. Jesu li, dobro, realno, reći će da su žene te žele. Izvini, ali sad moram da vam kažem, pratite emisiju, ne znate da li se možda i neka žena usudila da zaprosi svog muža. 100%. O, sigurno. Hvala ti. Znači, i de onako... Vidiš, ovo je neočekivan. Imamo dokaz da su žene stvarno hrabre. No, to je dobre. Zamisli meni neko da kaže, ja ne znam da li bih rekao da. Ja bih namjerno rekao ne, samo da imam reakciju. I onda bih rekao da.
ali ipak ne. A zamisli da naćeš još neku sličnu tebi, da vičete tako da ne, da ne, da ne, do kraja života i nema papira, da, nema ničega, ali imaju deca, ima sve, to je lepo isto. Super, pa meni zabava, zabava. Ja, da, najbolje. Najbolje. On je otkrovljenje. Najbolje. Najbolje. Viđi, voditelji skorašnji. Da, viđi, da, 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 pripremi malo ljude za ovo što sebe pa ovako, da gledaju. To je sad moj ovih 3 minuta. To je mom... Rade, vidi ovo prvoriš. Vrijeme, teče. Znači, sad gledaj kako se odgovara brzo na pitanje, a neko je ti postoji u 6.15. Znači, slušaj. Bukvalno. Svim gledocima želim da kažem da u petak budu kraj malih ekrana da pogledaju emisiju Mladoženje ili Gost. Zašto? Naići ćemo na puno emocije, naići ćemo na puno suza, na puno smeha. Naići ćemo na situacije gde se nekom ostvaruje poslednja želja da vidi kako unuk kaže da. Da li se to ostvarilo, da li nije, vidjet ćete kroz emisije, ali doživjeli smo mnogo lepih momenata od strane ljudi gde imali smo situaciju, to sam ja sad ovo i prati i ti, prvi put sam tad shvatio zašto je dobro raditi ovako nešto i zašto je ovako nešto dobro. Imali smo situaciju da smo u kući da snimamo, gde ljudi imaju možda, hajde da kažemo, imali su tu jednu flašu soka, nisu se spremili. On je retard, izvinjeli, ja ne mogu. Da, ja krenuo opet. Kad priča nešto ozbiljno, stavlja ti ručicu ovako i nešto radi. Da, pa daj mi. A čovjek da priča ozbiljno stvar. Ne, ne vidi se to uopšte. Treba da prestaje, čekaj. Znači, ne vidi se to uopšte. Znači, možete gledati ovo, gledajte tamo, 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 Gde onako podele... Ne, ne, stvarno... Ne, stvarno, imali smo... To sam ja primetio, ne znam da li je neko primetio, ja sam vidio da ti ljudi imaju u kući jednu flašu soka, nisu kupili više, nisu nas očekivali u toliko velikom broju, on ti daje poslednje šta imao iz te kuće. To je meni ostalo kao jedan jako emotivan trenutak. I to što kažeš, bilo je jako teško jer ti emisiju ti ne znaš sa čim će ti doći kandidat. On dođe, ja ga slušam, stvarno pomislim da me zezza čovjek kako će zaprositi devojku. Doveo je čovjek sebe u opasnost da je bila tanka linija da li će da preživi ili ne. Wow, strašno. Da bi je zaprosio. A šta će čovjek da uradi zbog ljubav? To je ljubav, tako je. Stvarno prava ljubav. Nakon toga kreću, jeste, ali ne, stvarno jeste, nakon toga kreću, pa dobro, da. Zove koji ima psa i koji nema dete, a da, da. Ne, pa da, zaboravio sam. Isključen si. E, znaš kako ćemo svi da džipamo na Radetovoj svadbi, niste ni svesni. Ali njega ćemo prijaviti. Njega ću ja da želim. Znači on tebe zaprositi to. On je pravi da ga žena zaprosi. Ali kao jedan glumac, možeš da proceniš koliko je neko iskren u nečemu što radi i da li je stvarno ono što jeste. Kako da ne. E sad, da li se ti ljudi stvarno daju ono full iskreno, pošto kao jeste skrivena kamera, tim bolje. Šta više to čini cijelu priču nekako još uzbudljivijom. Kako da ne. Svako ko, tačnije, ajde da kažem, 99% kandidata su toliko željni da to sve onako da prođe kako treba, toliko imaju nade dok pričaju o tome, dok samo imaš taj 1% koji su u fazonu ja ću da dobijem besplatnu svadbu, on je već ima cilj, zaprosit će, ali svi su ono, Sale, molim te, daj da uspe, daj, molim te, i taj trenutak kad je dan prosidbe, to je, evo, ja, mi smo, baš sam pogledao materijal, ja sad koji gledam to, gledam sebe prvi put, sam u fazonu, a u šta je veše ovde bilo, sad je napeto, jer kad ga Žarko kaže, kreće akcija, kreće skrivena kamera, kad on krene po svoju devojku, u tom trenutku sve staje. Znači, toliko je napeto, pa onda treba da stane na određeno mesto. Da li će da zapamti, da li neće, da li će kameru, da li će ton. Desilo se da, na primjer, smo ostali jednom bez tona. Idemo dalje dok ne dođe do sljedećeg punkta gdje će da se brzo zameni neka bubica. Da kandidatu ne primeti bubicu. Meni je to bilo fascinantno. Da nikad se nije desilo da ona primeti da njen dečko nosi bubicu. I ne primećuje. Da li se primijeti i po faci i to, kako uspije da se krije sve to. Imali smo, na primjer, čoveka koji je išao ispred njih, hajde sad da ne otkrivam puno, u suštini imao je GoPro, išao ispred njih, bio je statista,
Sad kao, Žarko videće, žena nije luda, rekao daj nemoj da mi priča, neće vidi, videće. Neće. E ovako, stojim ovako i gledam i molim Boga, nemoj da vidiš, ništa ne primete. Koliki je on stres preživio? Jesno, to je stvarno ozbiljan stres. Imali smo mi svađu ozbiljne. Sediš jedan i treseš se, bukvalno nešto. Imali smo rasprave. Žarko i ja, zato što ja mu kažem, neće proći, on kaže, pusti šta znaš ti ovo, on neće proći, učuti, radi. I onda samo gledam ovako i sad samo stojiš i moliš Boga, okej, aj molim te prođi, jer stvarno, moraju ljudi da shvate ozbiljnost, da je nekom propala prosidba, to bi bio verovatno rušenje nečijeg sna. To bi bio ozbiljan bedak, iskreno, baš bilo bedak. Kako je raditi sa Žarkom, evo bio je tu naš gost, zadovoljstvo je naše bilo, ali stvarno, kakav je to moment? Čudan, čudno, poziv, dobro. Žarko je lud čovek, mislim lud, kako lud, Žarko je čovek neverovatnog srca, sa neverovatnom energijom. I ambicijom i sve, i dostignućima, znaš šta nešto? Čovek koji, ajde kažemo, prošao je mnogo, ima i godina, mislim, stariji je mnogo, on je duplo stariji od mene. Čovek ima energiju od 5 ujutru koje mene pokreće, čovek koji je spreman. Rado, ostavi telefon, Rade. Ostavi telefon da, molim te da pošli. Uplaćujem parking. Aha, okej. Izvini. Da. Izvini, Niči. Njega ne može da mi isključiti, ne može, ne može. Master trećeg plana. On je u trećem planu, nađe sebi to. Čovek koji je spreman da radi, pa sigurno godinu dana, da spava po 3 sata. A ne, ne mogu više ja da gledam. Ne, ma ne. Ne, bre, nastavi. Ispričaj nam o formatu mladoženje ili gost. Ne, izvini, Niči, nego mi je smešno. Bila Anđela, bukvalno ovo radila ovako. Ti si nastavio gde si stava. Ja se nasmijem. Jer ja ne bih mogao nikad to da uradim, bukvalno da mi 600 ljudi pokažu ovako naš kompim. Ovo je počeo da priča o nuklearnoj čizici, brate. A ti si bukvalno nastavio, ona ovako, op. Ne, fiksiram ja. Full concentration, da. Reci mi, si se pronašao u ulozi voditelja? Jesam. Jesam, meni je top, iskreno. Bilo je u početku, da li ja ovo mogu, da li ja ovo želim, da li ja jesam za ovo, da li nisam. Ljudi, ja sam se pronašao, iskreno, meni toliko prija rad sa ljudima, rad na terenu, da eto, samo eto, još... Stvarno mi je stalo, kad znam koliko smo energije dali, da i publika prihvati, mislim da je ovakav format bio potreban. Apsolutno. A i nevjerovatno, vidi, prvi put se susreće sa karijerom voditelja, je li? Da, dobija da radi emisiju koja je ovakvog tipa i šalje ovakvu poruku. Da, da. Tako da, ovako mi je za tebe vreći. Nije lako raditi, ni malo nije lako raditi, to bih voljela da naglasim. Zbog svih tih emocija, svega što može se desi, jako je to nezgodno i svaka tebi čast. Anđela, se ti slažeš da mi možda pogledamo delić toga? Jel imamo? Ja mislim da mi to imamo nešto pripremljeno. Samo da vidimo. Ako imamo, ne. Ali mislim da nemamo, ne veruje da smo to našli. Ma našli smo, ja sam to stala. Samo da im. Mislim da onda jedino... Da, ali kako si ga nazvala? Sad ćemo da vidimo koji će... Sigurno je nešto drugačije. Dobro, da ne bi, pošto imamo još malo od emisije, Maki, ako stvarno ne možeš da nađeš, onda nema veze. Onda budite u petak. Ne, čekaj, ja nemam nikakav problem da sačekam. Marina, izvoli. Ne, sve je u redu. Ne, ja mislim da ne mogu da to imamo. Nije realno. Prije svega, zato što ga najavljujete na ovakav način, kapiram da ne postoji ništa što bi moglo da se vidi, ali zato možete pogledati u 22h u petak. Petak, tako je. I zvanično da pratite tu emisiju kad god, svake nedelje, je li? Svakog petka u 10 i da, molim ljude, kad pogledaju format ko ima želju da zaprosi, da osvoji to najlepše da osvoji najlepši dan svog života, prijavite se. Želimo da nastavimo. Ja mislim da si probudio tu emociju već kod nekih gledalaca, tako da momčino, kogod da si... Ili devojko. Ili devojko. Naravno. Naravno, zato što smo mi hrabre, jake žene. Evo, Rade će osjećati slobodan. Ne, nije slobodan. Ima psa. Nisi slobodan, nisi slobodan. Ne, Rade je zauzet. Zato ja kažem, prvo ćemo mi uskoro da ima psa. Stvarno, ne. Reci mi šta možemo da očekujemo od Rade će osjećati u razvlačenju. Dalje. Sad ću se ispočiti. Gotovo, ide sad o nečemu drugom. Sad ću ja njemu ovako. Šta očekujemo od emisije? Reci gledalcima naše televizije šta će razlačenje da radi. Stvarno je brutalna im je ekipa. Ma super ekipa. Oni mogu šou da prave svako jutro. Znaš šta je samo, Anđela, ja se samo plašim da ne odemo u, što je rekao malo pre Žarko, on je sedao tu. Ko nije gledao, to nije, ovo je Niči, on je bio Žarko. Dakle... Ne, jesi ti Žarko? Ne, nego, možda su neke... Nisam, ne, hvala ti. Ti je rekao, čovjek, ko si? Tata, ti si upravo saznao ko si. Ali Žarko, ne, nisi. Šta sam htio da kažem, razvlačenje? Da, ne, nego da. I Žarko je, dobro je rekao, u tom smislu,
da se ne pregazi, znaš. Jer mi svi ovde imamo neki odnos prema svemu tome kao mora da bude duhovito, mora, mora da bude opušteno, to mora. I kad god je mora da bude nešto, obično to nešto ne bude. I ja sad samo razmišljam o tome da postavimo format da postavimo format na taj način da on sam po sebi, kogod da je voditelj ili gost, bude dovoljno dobar da se uklopi u to. Kao kad imaš dobru petor, odnosno dobar sistem igre u košarci, kogod da ti je na kojoj poziciji, može da bude samo ili 10 ili 30 razlike. A ne mora da bude sad... Funkcioniš. Da. Bitno je da funkcioniš. Da. E, to mislim samo da ne odemo u to, to je opasnost i u glumi. Isto kad hoćeš da budeš konkretno uvek, da ti se neko smeje od gledalaca, to se baš ne dešava. I to su sve te kontre koje te čekaju u životu, to te isto čekaju ovde. Eto, to je to. Hvala ti puno na ovome. Živu istinu je Rade rekao. Živu istinu. Što se tiče našeg dragog voditelja novog, novopečenog, koji radi stvarno jedan prelip format, još jednom da ponovimo za vas, 22h, petak, da vidite kako se ovaj momak, ovo je stvarno iskušenje, neko dosta težak radi. Nadam se, sad recite našim gledalcima koliko je ovo stresan posao, reci. Mislim da, svi to možemo sad da kažemo, ali ajde vi recite. Ne, znaš, pazi, Anđela. Evo ga, samo sve. Ne, Nići, izvini. Idemo mi, tvoje su sve kamere. Ne, da. Mi ćemo ti ići, ćao, ćao. Ovo je bilo metaforičko pitanje, ne traži se odgovor. Ma jok, da misli od tebe da tražim odgovor, da je metaforički prije sve. Draga režija, da li trebamo reklame neke da se desi, neki marketing? Mogu se sad.